U četvrtak se igra pred televizijskim kamerama, odbojkaški klub Mladi radnik se ozbiljno pripremao za ovu utakmicu. Po tabeli su favoriti, ali to treba pokazati i na terenu. Nisu se pojačavali dodatno. Superligaško takmičenje očekuje požarebljene 11. januara. Ekipa je u punoj kondiciji, ali je igra na domaćem terenu suštinski i očekuje se mnogo od nje. Iako je do sada peti set bio presudan, ipak od gomile faktora zavisi ishod utakmice. Trener kaže da nije da ona ima iskustva, ali sve ove utakmice koje su se igrali u pet setova kao da su protivnici igrali od četvrtog i iskusnije u tom petom setu koji se uvek ispostavio kao problem. Ovog puta će utakmicu da prenosi radio televizija Srbije. U prostorijama kluba je održana konferencija za medije gde je najavljena utakmica za 11. jan u 18 časova u Kulturno-sportskom centru u Požarecu, gde će ukrsiti snage od Vojkaški klub Mladi radnik i od Vojkaški klub Rivnica iz Kraljeva.